Daj mu. Čekaj, treba reći oni da snimi. Može. Najavi sam. Evo, Đore. Može pojačiti. Može. Koje su šanse da se ja polomim? Neće, samo udri. Evo sad ćemo da vidimo ko je najjači. Možeš jedno? Evo sad ćemo da vidimo ko je najjači influencer, samo Muđa. Muđo, koliko misliš da ćeš da razvališ? Da... 60. Ili 16, a rekord je 943. Kaj ja mislim da će više malo pišite u komentarima. Evo, plaši se. Ajde. Mogu još jednom na prvom? Može, sad, može. Još jednom. Ovo se ne pokvari. Ja se plašim samo da mi se ne vrlo u glavu. 677. Probaj još jedan, ajde. Probaš nam. Može. Kad bude zelenog, sad, može. Ajde. Čugaj mi u buku čelu. Ovo sam baš loš. Ja da pustim buku. Udri ga još, ajde. Neće više od tvojih očekivanja, svaka čast.